Za diplomatskom sofrom lidera regiona u Tirani, odmerene izjave, susreti na margini i zajednička deklaracija koja je više manje stvar protokola nego suštinski značajan dokument o političkoj perspektivi. Suštinski važan dokument stigao je iz Brisela, novi predlog sporazuma Beograda i Prištine. Istovremeno na ulicama severa Kosova, incidenti. U Zubinom Potoku i Severnoj Mitrovici članovi opštinskih izbornih komisija pokušali su da u pratnji prištinske policije uđu u kancelarije, ali su ih Srbi sprečili da to učine. U Mitrovici nije bilo daleko opasnije. Na prostorijama izborne komisije su bačene dve eksplozivne naprave. Jedna je eksplodirala, a drugu je KFOR neutralisao. Sumiramo celu situaciju, probaćemo kako diplomatsku, tako i ono što se dešava na terenu. Moji gosti su Milovan Drecun, predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, Bojana Selaković ispred Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji i kolega Miloš Garić, glavni urednik portala Kosovo Online. Dobar dan, hvala vam što ste sa nama. Da li možemo da napravimo neki presek u stvari šta se izdešavalo u protekla 24 sata na Kosovu? Možemo. Priština pokušava da poništi efekat jednog mirnog političkog protesta srpskog naroda zbog jednostavnih poteza Prištine, a taj miran politički protest ogleda u izlasku srpskih političkih predstavnika iz prijemnih institucija samouprave i to svakako ima veliku težinu. To je stvorilo određene probleme i Prištini, ali i onim zapadnim državama koje non-stop govore o navodnom napretku na Kosovu i Metohiji, o izgradnji demokratskih institucija, o poštovanju ljudskih prava, o multietičnosti na Kosovu. To vidimo da od toga u praksi nema ništa. I Priština sada raznim destabilizujućim aktivnostima i stvaranjem novih tenzija poput zakazivanja izbora na severu Kosova pokušava da poništi taj efekat, ne bi li nekako ipak pokazala da srpski narod i njegovi politički predstavnici oličeni u srpskoj listi koriste neka nedozvoljena nasilna sredstva. I odmah da vam kažem usput ovo u najavi što ste rekli, nisu eksplodirale bombe. Znate, to samo totalne neznalice koje ne znaju da razlikuju bombu od nekih drugih stvari mogu da tvrde. Ko je napravio uviđaj tamo? Zašto je samo radila kosovska policijska služba? Gde su geleri? Od bombe idu geleri. Ja sam u 8 rata bio. Pa bačani su topovski udari koji se koriste kao simulacije u vežbama umjesto bombi. I nema nikakvih gelera, nema ničega. To su Albanci uradili. Odjekivalo je u bošnjačkoj mahali u severnom delu Kosovske Mitrovice da bi se stvorio takav utisak. Srbi ništa nisu radili. Znate, to podsjeća na operaciju lažne zastave. Ja sam i na vašoj televiziji pre par meseci upozorio da se priprema tako nešto. Da bi Srbi bili optuženi. Znači, ajte sada umjesto ovog mirnog političkog protesta koji je suštinski sadržan u izlasku iz prijemnih institucija samouprave, sada ćemo Srbe da pretvorimo u nekakve kriminalce, u nekakve nasilnike koji koriste bombe. Zamislite, bacaju bombe. A što ste dolazili da obijate prostorije? Zašto to radite? I to sa specijalnom policijom. Zašto provocirate Srbe? I narod je došao tamo. Nije narod pucao na tu policiju. Nego su mirno protestovali protiv toga. Dakle, ponovo pokušaj destabilizacije i to će Priština u narednom periodu raditi. Miloše, šta kažu vaše informacije sa terena? Pa ovo što je kolega Drecun rekao, to je u principu u najkraćem sažetku toga što smo juče imali na prostoru severa Kosova i Metohije. I to je taj povod, je jasan da je Aljbin Kurti u nameri da neutrališe ono što su Srbi uspjeli da ostvare kao efekat izlaskom iz tih institucija kosovskih i sada je na delu njegov pokušaj da dodatnim destabilišućim potezima, incidentima isprovocira da bi da Srbe prebacio da su Srbi odgovorni za izazivanje krize u tom nekom bezbednostnom smislu na severu i da u tome svemu neku korist ostvari u smislu toga da sprovede na neki način tu zamenu vlasti, da instalira neke ljude koji bi bili zamena za Srbe koji u većinskoj, u ogromnoj većini imaju svoju političku volju koja je iskazana i koja je jasna, a to je podrška srpskoj listi. Dakle, da se dovedu neki ljudi koji bi bili iz srpske zajednice, a rešili su da se stave u službu Aljbina Kurtija i da se sa ostalim Albancima koji su tamo na terenu... Koliko je realno da to uopšte može da se desi?
Pa to nije realno da bude moguće, ali je Aljbin Kurti jedan kontroverzan čovek, potpuno lik koji ima namere i tendencije da se na ovaj način bavi politikom, upravo ovako kao što radi, da stalno izaziva tenzije, da stalno izaziva sukobe i da na taj način ostvaruje neke svoje ciljeve. Nažalost, neke stvari su mu do sada prošle, u nekom delu i uspeo, ali kada govorimo o tim jučerašnjim događajima, evo ja mogu iz prve ruke da vam kažem, ja sam razgovarao telefonom sa ljudima u Zubinom potoku, na primjer u opštini, sa ženom koja je bila prisutna kada su upali naoruženi ljudi, kada je ušao taj zamenik ministra za lokalnu samoupravu iz Prištine, koji je član samoopredeljenja, koji je doveo sa sobom majstora da zameni bravu na tim vratima i još jednog čoveka koji je Albanac takođe, koji treba da sada vodi tu opštinsku izbornu komisiju u oči ovih izbora koji su zakazani za 18. decembar, iako ne postoji ni jedan uslov da se ti izbori održe. I tu su bili policajci naoruženi, tu su bili neki ljudi u civilu sa dugim cevima koji su ušli u opštinsku zgradu. Situacija je bila vrlo napeta, oni su nogom razvalili vrata koja su bila otključana. Nisu hteli čak ni da upotrebe kvaku. Dakle, sve su učinili, ne bili izazvali neku tenziju i provokaciju. Pa evo, možemo samo da nagađamo. Pa dobro, ajde da nagađamo. Tokom jučerašnjeg dana se dešava taj skup u Tirani, na kome je predsednik Srbije uzeo učešće i izneo je sve one argumente koji su potpuno jasni i koji su na strani Srbije kada govorimo o poziciji Beograda u vezi sa stanjem trenutnim na Kosovu i Metohiji. Aljbin Kurti hoće da skrene pažnju i hoće da kaže da on ne pristaje ni na kakve dogovore koji nisu onaj dogovor koji on jedino traži i zahteva, to je to priznanje. I, s druge strane, pokušava da na severu Kosova isprovocira jednu situaciju koju on već dugo podgreva tom pričom o kriminalu, označujući Srbe kao kriminalce. Svi Srbi na severu su po Aljbinu Kurtiju kriminalci, osim onih Srba koji su spremni da zajedno sa njim prave neki račun zarad sobstvenih interesa. Dakle, on želi da napravi jedno stanje gde nijedan dogovor neće biti sproveden, gde neće biti moguć nijedan dogovor, nijedan sporazum. I na toj priči o insistiranju na tom međusobnom priznanju želi da do kraja tera tu priču, to je potpuno jasno. Dok god bude za takvu svoju politiku imao podršku sa Zapadom, on će to da radi. Tu nema nikakve dileme i mi ćemo izlaziti i ići iz krize. Pa da, ali mi stalno pričamo o tome da li on ima tu podršku sa Zapada za takvu politiku. Pa ima, očigledno je da ima, tu nema dileme nikakve. Znam, ali pričamo sad nedeljama o tome da možda baš i nema, ali ja se slažem sa vama i meni isto izgleda kao da ima. Ali da uvedem i našu treću sagovornicu Bojana, pomenuo je Miloš Tiranu, deklaracija sa 33 tačke. Šta je suštinski najvažnije? Jel znamo šta su te 33 tačke? Da. Suštinski najvažnija poruka tog skupa jeste da postoji, eto, da kažem, barem deklarativna volja Evropske unije da se vrati fokus na region Zapadnog Balkana, da se u nekakvoj formi oživi proces proširenja, da prosto Evropska unija pošalje tu jednu snažnu poruku, evo mi smo tu, nismo zaboravili na vas, barem da to kažu, je sad kako to u praksi izgleda. Pa da li je ta snažna poruka primljena? Pa to ćemo da vidimo. To ćemo da vidimo kakvi efekti toga budu. Tako da, suštinski, jeste to sve, da kažem, na jednom simboličkom nivou važno što se po prvi put takav samit održao u jednoj zemlji koja nije članica Evropske unije, što je opet demonstrirao, da kažem, tu prisustvo svih zvaničnika, svih ovih zemalja i što je na neki način adresirao ono što jesu goruće, da kažem, potrebe ovih zemalja. To je pre svega pitanje energetske krize, nekakve mere za ublažavanje i prevazilaženje toga. Zatim, eto, da kažem, ta jedna vrsta i poruke ka najširim, da kažem, slojevima društva u obliku tog nekog sporazuma koji se tiče roaminga, koji će doneti u nekom trenutku konkretne benefite. Konkretne benefite prosto svim ljudima. Vi ako plaćate to po nekoj nižoj ceni, eto, to je, da kažem, na neki način ta vrsta poruke. I sa druge strane, da kažem, ponovili da je ovo područje važno Evropskoj uniji, ponovo da li su sad oni to
zaboravili pa su se sad prisetili ili je to, da kažem, od uvek bilo tako, to sad ostaje na tome da se tumači, ali svakako jedna od tih tačaka u toj deklaraciji odnosi se i na ovaj dijalog Beograda i Prištine, gde se vrlo jasno i decidno obe strane pozivaju, da kažem, i na odgovornost, gde im se na neki način ističe ta vrsta podeljene odgovornosti, da se uzdržavaju od provokacija, od eskalacija, od nekakvih činova koji bi dalje zakomplikovali situaciju. Tako da prosto negde ulazi i to pitanje dijaloga Beograda i Prištine u čitav taj jedan paket koji opterećuje region. I po meni još jednom, da kažem, eto, poslata ta neka poruka da bez obzira na to koliko mi svi pojedinačno možda mislili da ti procesi zavise isključivo od jedne unutrašnje dinamike, ipak Evropska unija ovaj region posmatra kao celinu i ipak mi svi funkcionišemo po principu spojenih sudova i da jedino u tom nekom kontekstu oni dalje mogu da zapravo će nas posmatrati i nekakve konkretne mere preduzimati. Znate, imamo da nešto interesantno u svemu ovome. Ne možemo oteti utisku da je ovaj sastanak prvenstveno u funkciji takozvanog geopolitičkog obuzdavanja Rusije, gde Evropska unija želi da pokaže da Rusija nema šta da traže u ovom regionu, da ona zapravo destabilizuje region preko pojedinih zemalja, da region treba u potpunosti da se uskladi sa spoljnom i bezbednosnom politikom Evropske unije. Ključni segment spoljne politike Evropske unije prema Rusiji u ovom trenutku zbog rata u Ukrajini je svakako uvođenje sankcija i energetska zavisnost sada prehrambena i sve to nekako dostavimo po strani, lepa priča. Međutim, znate, interesantna je formulacija, daje se podrška članstvu zemalja Zapadnog Balkana Evropskoj uniji i traži se ubrzanje tog procesa, ali koje bi bilo zasnovano na unutrašnjim reformama, na poboljšanju vladavine, prava i ostalo. Dakle, kada govore o ubrzanju integracije i članstva, mogućeg članstva zemalja Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji, tu nigde ne vidimo poboljšanje stava ili unapređenje stava Evropske unije. Dakle, mi nemamo zvaničan stav Unije da je ona spremna na proširenje bar kroz 20 godina. Ne. Nemamo. Nemamo. Imamo stav Nemačke koja je svakako najuticajnije, koja bar deklarativno govori o tome da treba da dođe do novog proširenja Unije i to je dobar stav. Imamo recimo Mađarsku koja izuzetno snažno podržava i založe se da se Srbija što pre primi u Evropsku uniju, ali s druge strane, znate, potpuno je marginalizowana izjava portugalskog premijera. Nedavna izjava. I nije dato nikakvo objašnjenje. Koja izjava? On je čovjek otvoreno rekao da Evropska unija ne može da ispuni očekivanja zemalja Zapadnog Balkana, a očekivanja tih zemalja su da postanu članice Evropske unije i da Evropska unija čak nema dovoljno novca za neki novi krug proširenja. Dakle, kad vidite takve stavove, kad čujete takve stavove, kad čujete neke druge stavove, kad vidite ovaj skup u Tirani, onda vidite da se ništa posebno nije desilo i da i dalje region zapravo drže u funkciji taoca geopolitičkog sučeljavanja. Ovde su potrebni mnogo konkretni koraci. Znači, vi mislite da se ovaj desio samit tu gde se desio samo zbog sukoba? Ne samo, ali mislim da je prvenstveno to bila namera. S druge strane, imate recimo potez kada je Ursula von der Leyen bila u Beogradu. Znate, mi imamo problem sa energetskom krizom. Zbog različitih razloga, ovo što se dešava u Ukrajini, zbog ovih paketa sankcije. I sada imate, recimo, izjave ruskih zvaničnika koji kažu da oni veoma dobro razumeju kakve pritiske Beograd trpi i da se suočava sa tim energetskim problemima, ali nam ne kažu kako će nam pomoći, na koji način. Onda dođe Ursula von der Leyen i kaže, recimo, mi razumemo da se nalazite u problemima zbog energetske krize i daćemo vam konkretnu pomoć 165 miliona evra. Dakle, ima i korist, ima i dobri stvari, ali ima nešto što stvara određenu sumnju, što onda urušava i autoritet same Evropske unije kao viziju budućnosti kod mnogih na Zapadnom Balkanu. Ne treba onda da čudi zbog tih kontradiktornih stavova Evropske unije po pitanju, recimo, rešavanja problema Kosova i Metohije, zašto opada podrška u našoj zemlji. Dakle, ja se slažem s tim, jedan od zaključaka je bio da mora da se medijski ispromoviše mnogo više od strane naše vlade, nadležnih državnih organa, šta sve Evropska unija radi za ovaj region i za Srbiju, koliko nam pomoć daju, koliko investicija stiže i sve to. Jeste, i to je bila kritika da nikada nije... Ja se slažem s tim da treba što više govoriti o time. Da, mi moramo da znamo, jer to je naša budućnost, to je naše okruženje. Mi ne možemo iz tog okruženja da izađemo. Ali, znate, mi moramo da štitimo svoje vitalne interese. Naš vitalni interes je, recimo, da zaštitimo naš teritorijalni integritet.
Bojan. Htela sam samo da se referišem. Ja se potpuno slažem sa tim da postoje odgovornost na strani Evropske unije za dinamiku i za ovaj, da kažem, trenutni nivo gde se mi tu nalazimo. Ali podjednako, ako ne čak i više, jeste odgovornost na našoj strani. Koliko god je Evropska unija slala zbunjujuće poruke, u tom nekom smislu i možda nekad nejasne, isto to zadnjih 20 godina mi imamo od strane političkih elita u Srbiji. U kom smislu? U tom smislu da vi imate situaciju u kojoj, kako da vam kažem, Srbija ima Ministarstvo evropskih integracija ne po prvi put sada u ovom sazivu vlade, nego i ranije, a istovremeno ima Ministarstvo spoljnih poslova, imate ministar spoljnih poslova koji u potpunosti, da kažem, svodi proces evropskih integracija na jedan od stubova, da kažem, spoljne politike. Pa sad, svaka zemlja koja je do sada završila, ja se slažem, geopolitički trenutak je bio možda drugačiji, sve te zemlje koje su prošle te procese, dakle, vrlo jasno su demonstrirali sa tog najvišeg vrha te poruke o tome šta je prioritet njihovih vlada. Znate, vi u Albaniji, evo, ja sam nedavno bila u Tirani, prošlog meseca, ispred svakog ministarstva, ispred svake državne institucije, pored zastave Albanije se nalazi i zastava Evropske unije. Dakle, mi smo ovde to imali neko vreme na početku, kada je započeo taj proces. To je bilo i ranije. To je bilo i ranije. Ali hoću da kažem, dakle, od tog nivoa prosto sve kreće. Ali to govorite za atmosferu. Ne govorite da bi mi uticali bilo kako tim našim ponašanjem na to da oni nas prime. Da smo mi radili ono što se od nas očekivalo u određenim segmentima toga, mi bismo mogli sa punim pravom da kažemo, evo, mi smo sve uradili što je do nas, izvolite vi sad, kažite šta vi hoćete od nas. Dakle, mi se uporno se zaboravlja da je to jedan pregovarački proces za koji je Srbija izrazila volju i želju da hoće u njemu da učestvuje. I, dakle, prosto dobili smo spisak nekakvih stvari koji moraju tu da se urade. Da sad ne koristimo ovo vreme, da se vraćamo na te nekakve fundamentalne stvari, na ono što su kopenhaški kriterijumi i sve ono što se tiče, da kažem, tih nekih osnovnih stvari. Da, ali videli smo, na primjer, u Bugarske i Rumunije da to baš i ne mora. Pa dobro, ali kako da vam kažem, oni su iskoristili taj geopolitički trenutak. Pa možda i mi sad možemo da iskoristimo geopolitički trenutak. Možda i mi možemo, ali ono što takođe se uporno zaboravlja, ja zaista ne bih voljela da na taj način Srbija bude primljena u Evropsku uniju. Jer suština čitavog procesa evropskih integracija, onako kako ja mislim da treba svaki građanin ove zemlje da ga vidi, jeste da je to jedini način da mi reformišemo ovo društvo. Dakle, mi nemamo drugu alternativu da učinimo neophodne reforme koje su nam potrebne, dakle, ono što se kaže kao hleb nasušni, i to ne možemo uraditi i bez znanja i ekspertize i bez novca koji se obezbeđuje iz naše perspektive. Tako da, mislim, ako mi nismo očigledno dovoljno sposobni sami da znamo zašto je važno da imamo nezavisno pravosuđe, ali istinski nezavisno pravosuđe i sve mehanizme koji će to osiguravati, onda dobro, imamo akcioni plan za poglavlje 23, oni su nam tamo napisali šta treba da uradimo. Pa dobro, znate, uradili smo mi mnogo toga na približanju Evropskoj uniji. Prvo, nemojte zaboraviti, svaki predlog zakona koji stigne iz vlade u parlament, on je pre toga išao na saglasnost u Brisel, da bismo se uskladili sa njihovim zakonodavstvom. To je osnova, to je početak. Vladavina prava, da, zato smo održali onaj referendum, sećate se oko nezavisnosti sudstva i sve. Mnogo je toga što treba da se menja. Usklađujemo sve to postepeno zbog nas samih. Nama su potrebne reforme kao društvo i da povećamo stepen tolerancije, da osposobimo sve ono što je kreativna mogućnost našeg društva kod ljudi. I radimo na tome. Međutim, znate gde su glavni problemi? Recimo na spoljnoj bezbednosnoj politici Evropske unije. Tu učestvujemo u misijama Evropske unije. Tu dobijamo pohvale. To retko ko kad govori i spominje to. A to nam je veoma važan aspekt da pokažemo da hoćemo da se uskladimo sa spoljnom i bezbednosnom politikom. Međutim, kada je u pitanju zavođenje sankcija Ruskoj federaciji, mi nismo članica Evropske unije još uvek. Mi moramo da štitimo naše nacionalne interese. Dakle, svi znaju veoma dobro da nama i te kako potrebna podrška Ruske federacije u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija zbog problema sa Kosovom i Metohijom. Svi znaju kolika je naša energetska zavisnost od Ruske federacije. Drugi problem koji imamo jeste Kosovo i Metohija. Zbog čega je juče rečeno gospodin Varhelj, ako se ne varam, da ovaj pravno obavezujući sporazum koji se toliko spominje sa Prištinom, treba ipak da se ili mogao bi da se završi međusobnim priznanjem. Pa to je katastrofalan stav Evropske unije. Prvo, Evropska unija kao institucija, ona ne priznaje lažnu državu Kosovo, jer pet zemalja nije priznalo. I mi
biti će priznati kao Španija. I sada nas neko uvodi u poziciju da ne zavisi od nas gubitak podrške građana prema članstvu naše zemlje u Evropskoj uniji, nego upravo od Evropske unije zbog tih takvih loših poruka. Loše. Gde smo kad je u pitanju Evropska unija? I imali tu naše odgovornosti? Pa evo, slušam baš i mislim, to je priča koja će trajati kod nas još ko zna koliko vremena. Dok god se u Evropskoj uniji ne budu neke stvari iskristalisale, ja mislim pre svega, a mi definitivno moramo neke svoje poslove da radimo i da se bavimo tim unapređenjem našeg sistema. Tu nema nikakve dileme, ali ovo pitanje koje stoji kao vaš lajtmotiv za emisiju, može li EU diplomatija da razveže kosovski čvor, je ono što nas u ovom trenutku najviše boli i brine i što nas pogađa po svim osnovama, jer to utiče definitivno i ne samo na bezbednostnu sliku na terenu, nego uopšte i na ekonomsku, kulturnu i svaku drugu. Videli smo sad sport kako funkcioniše u Kataru, da ljudi koji su sa ovog prostora, koji igraju za neku reprezentaciju u Evropsku, imaju onoliku mržnju prema Srbiji, prema srpskim igračima, a sa druge strane nisu ni naši ravnodušni u tom smeru. Tako da ta jedna mržnja, neprijateljstvo, tinja, to postoji iz generacije u generaciju, se provlači. I to je suštinski... I čini se da postaje gore, a ne manje. Pa zato što ulazimo u novi ciklus. Prošlo je 20 i nešto godina od ratova, a mi smo zavrtili jednu sada novu dimenziju tih naših sukoba, neprijateljstva i neslaganja i nerazumevanja, pre svega uopšte. A da bi se razumeli, mi moramo da imamo pre svega neku dozu poverenja između sebe. Ja to tako gledam. Mislim da je to osnova svega. A mi smo poverenje potpuno izgubili i na relaciji Srbi-Albanci, ali boga mi i na relaciji sa Evropskom unijom, baš iz svih ovih razloga o kojima su ljudi govorili, gde se mnogo toga desilo, a na čemu je Evropska unija nije položila ispit. Nije uradila neke stvari koje je trebala. A da jeste, jel misliš da bi bilo drugačije? Pa sigurno da bi bilo. Znaš, jer, evo, pazi, uzmi slučaj sada. Imamo situaciju gde se govori o francusko-nemačkom sporazumu, u koji treba sada da se prebaci zajednica srpskih opština kao obaveza iz briselskog sporazuma da bude u okviru tog novog sporazuma. Dakle, Evropska unija uvodi jedan princip nepoštovanja sporazuma. Sama. Kako možemo da govorimo o poštovanju francusko-nemačkog predloga ako vi briselski sporazum poništavate i kažete da ne važi, a imate potpis... Pa ne, oni kažu da je to polazna osnova. Pa kako polazna osnova? To se zove briselski sporazum, postoji već 10 godina. Na osnovu njega su neke posledice na terenu se dogodile. Srbi su svoja prava založili u ime tog nekog normalizovanja odnosa sa Albancima. Odrekli su se nekih jako bitnih prava koje su imali na Kosovu i Metohiji da bi došli u poziciju danas da ih Albin Kurti na ovaj način tretira i dovodi u opasnost u svakom smislu. Znači, do golih života se sada ljudi bore. Više su prava na neki način potpuno palo u drugi plan. Ono da imate osnovne neke mogućnosti za budućnost, za građenje nekog života. Vi se sada brinete svakoga dana da li će ta policija da uđe i da baca neke bombe i šta će tu da se dogodi. Dakle, mi smo potpuno razorili osnovu sa koje je trebalo graditi te neke nove odnose, neki dijalog i to poverenje. To ne postoji. Mnogo je dug put pred nama. Ovo nije ni blizu da može da bude rešeno u nekom skorom periodu, a vidimo da Lajčak, Borelj, ljudi iz Evrope govore o nekim rokovima, sada mart se pominje, april mesec sledeće godine, pa onda kao nešto do početka 2024. zbog tih izbora u Evropskoj uniji koji će biti 2024. i izbora za Belu kuću koji će biti iste godine, zbog toga je ovo ubrzanje, zbog toga su ovi pokušaji da se nešto sada uradi na prečac, da se od Beograda iskamči to priznanje na ovaj ili onaj način, odobrenje za ulazak u Jedinjene nacije ili neke međunarodne institucije. Ali bez da se dobije bilo šta. Ali da nemamo nikakvu jasnu platformu na čemu mi stojimo. Naravno da Srbija na to ne pristaje i oni uporno odbijaju da uvaže tu činjenicu koju Beograd toliko puta saopštio. Nemojmo da govorimo sada o tome jer imamo mnogo onoga što treba pre toga da uradimo, da sprovedemo, da realizujemo na prostoru Kosova i Metohije, da Srbi počnu da se osjećaju kao ljudi čija se prava tamo uvažavaju, koji mogu svoju budućnost tamo da grade normalno, da imaju veze sa svojom državom Srbijom, sa Beogradom, da niko to ne pokušava da raskida na ovako brutalne načine kao što to sada pokušava Aljbin Kurti. E pa onda da vidimo šta su dalje mogućnosti za neke dogovore eventualne i u kom smeru. Čekajte malo. Rekli ste francusko-nemački predlog. To uopšte nije njihov predlog. Nego? To je dokument koji je pisao Lajčak sa svojim timom po direktivi Borelja. A Francuzi i Nemci su sponzori. Ne slažete se, Bojan.
Ne, možete vi da slažete ili ne slažete, ali to je činjenica. Dobro. Dakle, oni su samo podržali. Ako pažljivije pratite izjave njihovih zvaničnika i ovih specijalnih zaslanika, savjetnika francuskog predsjednika nemačkog kancelara, vidjet ćete to. I Escobar je potvrdio da su bile konsultacije. A zašto je to pitanje bitno? Je, sad ću vam reći zašto je bitno. Zato što pet država ne priznaje u EU Kosovo. Kako Borelji i Lajčak mogu Kao predstavnici Evropske unije, koje zvanično ne priznaje Kosovo, da rade takav predlog koji u osnovi... Pa ne rade, potpisali su francusko-nemački. Pa nije, oni su samo sponzori toga. Oni su dali podršku. I onda je ispalo da je to evropski predlog, kaže Ursula von der Leyen. Kad je Evropska unija prihvatila taj predlog kao svoj zvaničan predlog? Kad su ovih pet zemalja složilo sa time? Ko to lovi u mutnom? Kako može da bude govoriti o tome da je to polazna osnova za razgovor? Ne može da bude polazna osnova. Naravno, mi nećemo odbiti da razgovaramo. I sve ćemo precrtati tamo. Sve. Znate zašto? Jer polazna osnova u tome da je Kosovo država. I gde je tu prostor za kompromis? Gde je tu prostor za dogovor? Mi kažemo polazna osnova može isključivo da bude. Međunarodno pravo, rezolucija 1244 koja govori o širokoj autonomiji Kosova unutar SRJ, tadašnje, sadašnje Srbije i ništa drugo. Tu je prostor za kompromis. Orban će kaže nećemo da čujemo o tome, da razgovaramo. Ali... Evropska unija ne može da bude pristrasna. I Evropska unija ne može da kaže ajte prvo da postignete takozvano međusobno priznanje, ne morate de jure da priznate u ovoj fazi, dakle pravno. De facto se složite, postoji takva nekakva tvorevina i nemojte da ju smetate na putu ka članstvu u Evropskoj uniji i ka članstvu u Ujedinjenim nacijama. I onda ćete u drugoj fazi, kad dođete pred vrata Evropske unije, onda ćete morati da priznate. Ne, to nije rešenje problema. To je generisanje novih sukoba na Balkanu i to je jednog šireg sukoba. Znači, kada albanski zvaničnici iz Republike Albanije i ovi iz prinih institucija samouprave na Kosovo i Metohiji govore o tome da će se stvoriti uslovi da se ujedine Kosovo i Albanija, oni govore o velikoj Albaniji. Ne može niko da zatvara oči pred time. To je opasan anticivilizacijski ratni projekat. Dobro, ali sigurno ni Evropskoj uniji nije u interesu da podrži projekat Velike Albanije. Pa, ako neko podrži projekat nezavisnog Kosova, šta on podržava? Pa to, oni podržavaju nezavisno Kosovo. Pa, pored Kosovo ovih izjava, 20 godina. Pored izjave albanskog, da, ali sad se u praksi stvara nešto drugo, zajedničke sednice, kako kažu dve vlade, zajednička diplomatska predstavništa, razni projekte, pa nema više. Pa i Srbija to radi s Republikom nema, Srpskom. Molim? Pa i Srbija to radi s Republikom Srpskom. Pa mi imamo, da, mi imamo drugačije odnose sa Republikom Srpskom i Republika Srpska je rezultat Dejtonskog sporazuma, a samostalno, takozvano samostalno Kosovo je rezultat pravnog institucionalnog nasilja i fizičkog nasilja i zločinačkog bombardovanja naše zemlje nije priznato. Republika Srpska je kao državni entitet priznat i mi sa njima imamo strateško partnerstvo. Ovo je nešto ja sasvim... Da to... Ne možete da poredite. Ne možete da poredite zato što, ja ne moram, ali zato što ovo nije ni legalno ni legitimno što Albanija radi. Kosovo je nepriznato to kao na međunarodnom planu 83 države priznaje, ali nije u Ujedinjenim nacijama i nema taj ima taj nedostajući međunarodni kapacitet. Dakle, ali, kad oni meni... otvoreno govore o tome da će se ujediniti, da. Kad preduzimaju neke da. Konkretne korake, svako ko se zalaže da Srbija prizna lažnu državu Kosovo, taj se zalaže za realizaciju njihovog ujedinjenja. Jer to Velika Albanija? Pa jeste. Najvažniji aspekt Velike Albanije je da se otme Kosovo od Srbije, da se prisjedine Albanije sa Makedonijom, sa Crnom Gorom. Lako će izaći. I zato Albin Kurti govori, znate, kad se stvore uslovi, jer sada takozvani ustav Kosova ne dozvoljava tako nešto. Onog trenutka kada bi oni eventualno postali članica Ujedinjenih nacija, tada bi se menjao takozvani ustav Kosova, jer više nisu pod protektoratom, pod prisustvom Ujedinjenih nacija. Promenite ustav, uvedete pravo na referendum, organizujete referendum. Ko će da vam ospori? Vi ste članica Ujedinjenih nacija. Dobro, ko će vam ospori? Kad dođe onda, do toga, neće niko da ospori. A onda postajete članica NATO-a preko tog ujedinjenja sa Albanijom. Nimalo naivna stvar. Nemojte misliti da je to neka daleka perspektiva. Rade oni na tome i tekako. A ne, ja samo, mislim, sve ovo sad što se dešava jeste odgovornost Evropske unije i, mislim, mi smo u Nacionalnom konventu, da kažem, govorili o tome od početka. Što čitav ovaj proces, dakle, još od 2013. godine i postizanje briselskih sporazuma i sve nadalje što se dešavalo oko implementacije, Evropska unija je dopustila da se taj proces vodi na jedan prilično netransparentan način. Evo vidite, mi sad pričamo
pričamo o tome da li je to francusko-nemački predlog, da li je Lajčak i tako dalje. Ovde, znači, ljudi koji, da kažem, su vrlo aktivni i, da kažem, bave se različitim perspektivama ovog problema, nisu imali uvid u, da kažem, različite dokumente, niti znaju šta se zaista dešava. Mi nemamo pojma o tome šta se pregovara, kako se pregovara. Dobijamo informacije na kašičici. Isto važi na Kosovu i prosto, dakle, jedan proces koji nije bio inkluzivan, koji nije bio participativan ni na jednoj, ni na drugoj strani, koji je doveo do toga da, eto, da kažem, jedan uzak krug ljudi u njemu učestvuje i kao jednu od posledica imamo situaciju da je stvoren prostor u kome svako može da tumači taj proces na način kako njemu odgovara i s tim u vezi da ga stavi isključivo u svrhe unutrašnje politike. I to radi, to se radi ovde u Srbiji, to radi evo sada, mislim, uđite, to je radila ova vlast na Kosovu, to radi Kurt. Uđite na sajt Kancelarije za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije. Ili ću vam ja, evo, predati i lično. Sve što je potpisano u Briselu, od prvog briselskog sporazuma, 30 je nekoliko je napravljeno. Sve je dostupno, sve je transparentno, sve je otvoreno. To možete da nađete i u Briselu, to možete da nađete i u Prištini. Pa ne, što je potpisano, da. Ne, čekajte, ako govorimo da nije transparentno, sve je bilo krajnje transparentno. Ovo kad govorite o francusko-nemačkom predlogu, ne možemo mi, ne bi bilo diplomatski da mi otkrijemo i da kažemo ko. Ja sam vam rekao, to je moje saznanje, ja sam rekao. Ali što se briselskog procesa tiče, sve je bilo krajnje transparentno. I mi upravo insistiramo na tome da sve bude, kad Kurti kaže, ne postoji papir, prvi briselski sporazum, nema ga u Prištini i za njega ne postoji. Pa čekaj, a šta ste usvojili onda u parlamentu u Prištini kad ste ratifikovali prvi briselski sporazum? Imali ste taj papir. Kako onda ne postoji tamo papir? Evo, daćemo ti mi ako ne postoji. Ovde je stvar u tome da, znate, Evropska unija, nažalost, u dogovoru sa Sjedinjenim Američkim Državama, a čini mi sa Prištinom, dakle, zvaničnici Evropske unije, žele da promene čitav format dijaloga koji je do sad bio u statusno neutralnom jeste, obliku. Jeste, i sad je i on statusno rekla. Oni bi sada, nije neutralan. Ne, još odnosno, uvijek jeste. Odnosno, oni žele da ga prebaze. Još uvijek jeste, da. Oni sad kažu ovako. Naš uslov je postavljen zajednica srpskih opština i rešavamo problem sa tablicama, onda nastavak dijaloga. Oni sad kažu, evo, privremeno je rešen problem sa tablicama, ajte Srbije, vratite se u primjene institucije samouprave. A čekajte, drugi uslov je zajednica srpskih opština da se napravi. Oni bi dovežu ovako. Ajte da prebacimo čitav proces da rešavamo status, a da ga rešavamo na način da se vi samo pomirite s onim što je njihov stav. Kosovo je država i vi trebate da nađete modalitet kako da priznate tu lažnu državu Kosovo, a kad to rešimo, onda ćemo lako da rešimo zajednicu srpskih opština. Pa tad nam neće ni trebati, jer neće biti Srba ako mi priznamo Kosovo kao nekakvu državu. Ali je li to taj scenario i koliko je on realan? Šta hoću da pitam? Da li je moguće da Evropska unija misli da će moći da izmeni sada pregovore, da ne budu više statusno neutralni i da će Srbija da sedne i da pristane na to? Znate kako, ili ne postoji uopšte volja da se ovo reši? Pa ne, vidi, znaš šta, tu postoji jedna stvar koja je jako značajna, a koju mi nekako prenebregavamo kad pričamo o Evropskoj uniji i o tom njenom uticaju i mogućnostima da na sve ovo utiče na pravi način. A to je, šta je to Evropska unija? Znate, mi kad pomišljamo na Evropsku uniju, na Brisel, tamo sede neki ljudi, ali ti ljudi su uglavnom neki službenici, birokrate, koji nemaju uopšte jasnu ideju i predstavu i znanja dovoljno o tome šta se konkretno zbiva na ovom našem prostoru, koji su uzroci svega ovoga. Oni čak ni dokumenta koja su potpisane i koji stoje u Briselu očigledno ne poznaju do kraja. I otuda je onda posle toga njihovo to nesnalaženje, nezainteresovanost, inertnost, tolika sporost u bilo kakvoj akciji koja bi donela bilo koju pozitivnu promenu. I mi smo svedoci toga godinama unazad. I onda vi stičete... Pa dobro, ovo je sada refleks Ukrajine. Ovo je sada refleks jednog globalnog stanja koje se zbiva i mi smo sada negde u tome svemu zbog toga što Evropa u tom zapadnom paketu pogleda na
tu stvar ima svoj interes i želi da ga zaštiti na neki i želi da ga zaštiti na neki način. Eto, žele da pokažu da su prisutni na Balkanu mnogo više nego što su bili prisutni unazad 10-15 godina. Znači, oni hoće da pokažu da su ovde. Zato je to u Tirani juče bilo i biće tih susreta. Non stop je neki Bukurešt, Beograd, Skopje, Sarajevo. Pa, kako da vam kažem, jesu, naravno da jesu, pa mi smo Evropa. Zaista se ovde postavljaju neka pitanja koje su malo nonsens. Mi pričamo o tome da li je Zapadni Balkan uopšte kao kovanica, potpuno jedna nova, zapravo da li je Balkan, da li je ovaj deo sveta evropski pripada Evropi. Da li smo mi deo evropske civilizacije? Pa naravno da jesmo. I sada bi mi mogli da to raščlanjujemo kroz istoriju. Zbog čega je na Balkanu sukoba uvek bilo više nego što treba. Ne, ti kažeš da su oni sada hteli da kažu da im je Zapadni Balkan značajan. A ja pitam da li jeste. Ali, pa jeste. Sigurno da jeste. Kako da ne? Pa ovo je... Značajniji nego što im je bio poslednjih 10-15 godina. Ovo je trusno područje. Pa isto je bio značajan, samo što to oni tada nisu tako posmatrali. A sada iz jedne druge vizure. Samo se promenio ugao gledanja sada u ovom trenutku 2022. godine. Inače, Balkan je deo Evrope od uvek, je li tako? I preko Balkana se mnogo toga i lošeg i dobrog odražavalo na čitavu Evropu i tu nema nikakve dileme. E sada, postoje neki istorijski konteksti, postoji ta linija na Drini, postoji ta priča o istočnom i zapadnom Rimskom carstvu, pa zašto je srpski narod sa jedne i sa druge strane te obale osuđen da bude stalno razdvojen na dve strane i da stalno teži da se spoji, ali da mu se to ne dozvoljava jer su to civilizacijske neke razlike, jer su to pukotine neke koje su odavno napravljene i tako dalje, ali da ne ulazimo sada u tu vrstu diskusije. Sada pričamo o Evropskoj uniji u Evropi koja je tu među nama i gde mi želimo da budemo među njima. Ali se nekako to ne dešava na način kako su svi hteli. Naravno, sada vidimo situaciju da je Evropska unija doživljava neke svoje transformacije, da je umeđu vremenu u protoku tih 20-30 godina Evropa došla do pozicije gde mora unutra sebe da se promeni, da se podigne na jedan bolji nivo, jer su neki principi se izgubili umeđu vremenu, gde je taj mehanizam u Briselu očigledno zarđao i ne funkcioniše dobro. I to se vidi, to se reflektuje, to se vidi kod nas ovde. Znate, kada vi doživljavate situaciju da vam predsednik Srbije ili premijer Albanije dele s pravom lekcije Briselu kada se obraćaju činovnicima u Briselu i kažu im da to tako ne može kako se oni ponašaju ovde prema nama. I to su sve stvari koje pokazuju zapravo jedno loše stanje u Evropskoj uniji u Briselu. I oni su toga svega svesni i pokušavaju da u svemu tome u današnjem trenutku nama opet stave do znanja da mi ipak treba da verujemo u evropsku budućnost, da ipak treba da slušamo sve ono što oni od nas traže. E, sada to već ne nailazi na onu vrstu pažnje kod nas ovde, u Srbiji, u Albaniji, u Bosni i Hercegovini, u Makedoniji. Ljudi su prestali to da doživljavaju na jedan pravi način jer su videli da tamo ipak nije dovoljno ozbiljno to sve kako funkcioniš u stvari u tom Briselu i odnosno izgubite poverenje, izgubite veru u te ljudi. Tu se mi sada, a mi istovremeno, imamo situaciju gde se kod nas mnogo toga nije postavilo na neki osnov koji bi nam dao mogućnost da normalno funkcionišemo. Kosovo i Metohija posebno kao prostor koji je samo na neki način ugašen konflikt, gde može da jedna šibica zapali sve. Mi smo sada u situaciji gde moramo pre svega da brinemo o tome kako da to sprečimo, kako da to ne dozvolimo, kako da ljudima iz Evrope javimo. E, ljudi, nemojte da dozvolite jednom čoveku koji je spreman i sklon da preko ovakvih metoda oruženih sprovodi svoju politiku. Nemojte da dozvolite tom čoveku da to radi. Nemojte da dopuštate da vas zloupotrebljava, da u ime zapadne demokratije on ovde se obračunava sa Srbijom. Dakle, mi smo na tim nekim pozicijama gde sada vidimo mogućnost da tamo neko na zapadu to polako uviđa, da se prema Prištini i prema Beogradu na jedan drugačiji način gleda, da se čuje šta kažu ljudi iz Beograda, šta priča vlada u Beogradu, šta priča predsednik Srbije, a šta govore i šta rade ljudi u Prištini. I u svemu tome tražimo mogućnost da dođemo do toga da neko uvaži činjenice i da neko uvaži činjenici da se vratimo u okvir normalnog dijaloga, poštovanja međunarodnog prava, poštovanja sporazuma i da krenemo od početka u sve to. Ali to nam Brisel ne govori. Pitali ste da li kakav značaj ovaj region ima za Evropsku uniju. Jeste, pitala sam. To jeste veoma važno pitanje. I tu imate dva aspekta. Jedan je globalni, drugi je regionalni. Globalni je geopolitički.
Rusija je potpuno istisnuta iz Evrope. Iz Evrope. Unutar tog euroatlantskog prostora, koji se širi sada i na Indo-Pacifik zbog Kine, Evropskoj uniji nikako ne odgovara da ima neku konkurentsku silu koja bi mogla ovde da rukovodi ključnim procesima i da drži kontrolu tih procesa. Evropska unija treba u svom dvorištu, oni nas tretiraju kao njihovo dvorište, neposredno susedstvo da kontroliše situaciju. Imate transportne koridore, imate prekogranični kriminal, migrante. Pitali ste, pa dobro, onda niste trebali da pitate, nego ste trebali vi da nam objasnite, ali ste pitali, pa vam zato kažem. Ali ja nisam pitala u tom kontekstu. Nego sam pitala u kontekstu, ako im je značajno, zašto ne uvaže ono što mi imamo da kažemo kad je u pitanju razgovor između Prištine i Beograda. Zato što su različiti interesi u samoj Evropskoj uniji zemalja članica. Zato što većina tih zemalja članica priznaje lažnu državu Kosovo i zato što recimo Nemačka, Francuska i druge zemlje, uključujući i one koje nisu u Evropskoj uniji poput Velike Britanije, Sjedinjenih Američkih Država, žele da nateraju Srbiju da prizna lažnu državu Kosovo i da dovrše posao koji su započeli zločinačkim bombardovanjem naše zemlje. To je poenta. Znači, oni hoće da dovrše taj posao i da imaju situaciju sređenu. Neće nove krize i zato sve ovo liče na kontrolisanu krizu na severu. Ne žele neke šire krize koje bi dovele recimo do talasa migracije sa Balkana i ostalog, poučeni iskustvom. I oni žele da kontrolišu tu situaciju, ali istovremeno da realizuju ključne geopolitičke ciljeve vodećih evropskih država. Mađarska, recimo, iako je priznala Kosovo nije uopšte bila spremna da glasa, na primjer, za članstvo Kosova u Savetu Evrope i ostalo. Dakle, postoje sukobljeni interesi. Španija, kad god razgovarate sa njihovim predstavnicima, zvanično kad razgovaramo, dakle, oni apsolutno kažu nema šanse da se promeni stav po pitanju Kosova. Drugo, zašto Evropska unija ne reši, recimo, problem podeljenog Kipra, nego su toliko navalili da rešavaju problem zemlje koja nije u Evropskoj uniji, a koju oni samo podgrevaju? Neka ja se sve slažem sa vama, ali... Ali zato što je to, da kažem, taj integrativni procesi su jedina garancija da takva konfliktna područja ne eskaliraju. Ja ne znam koliko je vas ispratilo kada je Brexit bio u toj finalnoj fazi, znači kako je odmah eskalirao problem odnosa Severne Irske, Irske i čitavog tog čvora koji je samo proces, da kažem, koji je doveo do toga da i Irska i Velika Britanija budu članice Evropske unije, da tu stanje bude sanirano. Ali ja bih sad, pošto pretpostavljam da se približavamo i kraju, samo na neki način apelovala, mi u svemu ovome zaboravljamo ljude, zaboravljamo te građane, te Srbe koji žive na Kosovu. I meni je, da kažem, jako teško da u tom nekom kontekstu pričamo o nekoj politici na visokom nivou kad imamo situaciju u kojoj su sada trenutno Srbi koji žive na Kosovu instrumentalizovani od strane svih strana. I čak, mislim, i od onih koji pokušavaju na neki način da upravljaju tim dijalogom. Dakle, mi da smo bili sposobni da problem međusobno rešimo, ne bi nam bila potrebna moderacija ničija. Očigledno nismo. Ali tu je sad pitanje, dakle, da li uopšte istinski postoji interes da se dođe do nekakvog rešenja koje će biti stabilno i koje će biti dugoročno? Da li to bilo kome od trenutnih aktera u interesu? Majke, nemojte da špekulujete. Nemojte da govorite, znate, nije korektno. Naravno, znači, govorim, ali kako da vam kažem? Znači, vi ste predsednik parlamentarnog odbora. Dakle, mislim, imate puno političkog iskustva, ali opet predstavljate na neki način ovde neku instituciju. Vi, da kažem, svaki put kada kažete Kosovo, vi kažete lažna država. Mislim, ja razumem, to je verovatno vaš i neki lični odnos prema tome svemu. Ali to ne doprinosi, kako da vam kažem, šalje jednu poruku u kojoj, da kažem, su pozicije zacementirane. U kojoj nećemo priznati lažnu državu Kosovo ni pod kojim uslovima. To je državni stav. Ali je to zaista lažna država, gospodine Dreci? Lažna država. Koga i vi trebate da se držite? Svako ko živi u državi Srbiji treba da se drži zvanično državno stava. Ja samo govorim šta je realno stanje na terenu. Kad vi kažete, da, to bi ovi
realno stanje. Znate, realno stanje da tamo žive i Srbi koji ne prihvataju i ne priznaju tu lažnu državu Kosovo. Kada govorite o tome da li postoji iskrena namera... Ne, ali niste me pustili da završim samo. Mogu samo da završimo pa onda. Znači, ali isto važi i za vlast u Prištini. Dakle, pozicija Kurtijeva sada jeste da je Srbija agresor i ništa više. I on se preko Srba na Kosovu razračunava sa državom Srbijom. Iz njemu znanih razloga i na isti način koristi to, da kažem, u te neke unutar političke svrhe. I u svemu tome, hoću da kažem da se zaboravlja, evo, ljudi kako žive već godinama, samo na severu Kosova, evo danas, ne znam, te detonacije, te sirene i tako dalje. Pa da, evo, dva džipa Kfora danas. Kako da kažem, to je poražavajuće nakon, da kažem, 30 godina od završetka ratova ovde. A ja vam kažem, nisu Srbi bacili nikakve bombe, to Priština radi. Ne, uopšte ne ulazimo to koje. Zato što se... Ne, vi govorite da niko ne vodi računa o običnom čoveku. A kako Srbi opstaju na Kosovu i Metohiji svih ovih godina? Tako što im Priština pomaže? Ne. Tako što im država Srbija sve obezbeđuje i omogućuje im i neku ekonomsku perspektivu i vodi račun o zdravstvu, o školstvu, o izgradnji novih vrtića, o infrastrukturi, o pomaganju privredi, u poljoprivredi. Sećate li se onog mladića kada je u razgovoru s predsednikom Vučićem sa šakačom na glavi i tražio da mu država pomogne da mu da jednu kravu? Za njega je ta krava opstanak, za njega je ta krava stvaranje nove porodice i pomogla je država Srbija. I taj čovek je simbol opstanka Srba na Kosovu i Metohiji, simbol da država Srbije i te kako vodi računa, ko obnavlja kuće, ko daje materijale, ko daje plate tamo, da li Priština zapošljava te ljude. Sve radi, sve radi, sve radi, ma šta su zapošljavani ove te priče? Sve radi Beograd. Znači, upravo zbog tog čoveka Srbina koji živi tamo, svakog Srbina, država Srbija se toliko žestoko bori i izdvaja ogromna sredstva samo preko kancelarije, godišnje ide 60-70 miliona evra. Dakle, izdvajamo sredstva i želimo da očuvamo mir. I zato prihvatamo i sve ove Kurtijeve provokacije, ne odgovaramo na isti način i ostalo, dakle, da bismo sačuvali mir. Pa da, ali tom Srbinu na Kosovu bi bilo mnogo bolje da je postignut dogovor. Koji dogovor? Pa bilo koji dogovor da se postigne, sigurno će život biti lakši tamo. A mi hoćemo da postignemo dogovor. A ne kažem da nećemo. A ne dogovor, a ne dogovor koji bi podrazumevao da mi priznamo lažnu državu Kosovo. Tog trenutka, kada bi bio postignut taj dogovor, za mesec dana ne bi bilo ni jednog Srbina na Kosovo i Metohiji. Za kraj samo da pročitam poslednju vest koju imamo. Dva džipa Kfora danas su oko 13 časova ušli u dvorište dečijeg obdaništa Naša radost u Leposaviću. Saznaje Kosovo. Kosovo, da, to je vest koju smo pustili prije što sam ja ušao u studiju. Nisam hteo da odmah s tim krećemo jer je razgovor išao u neke vode, ipak je evropske, da ga ne vodimo u tom delu. Ali definitivno da na Kosovu u ovom momentu Srbi strahuju za svoju bezbednost svakodnevno. Tu nema nikakve dileme. Ovo u Leposaviću danas što se dogodilo je dokaz da čak ni od međunarodnih snaga, onih koji bi trebali da garantuju bezbednost Srba, mi ne možemo da budemo potpuno sigurni da će oni taj svoj posao da rade kako treba. Šta su radili ljudi iz Kfora i Euleksa naoruženi danas u dvorištu, u obdaništu u Leposaviću, ne znamo. Čekamo odgovor Kfora. Mi smo poslali njima odmah upit sa time da nam objasne o čemu se tu radi. I ključ, ako bih ja na kraju samo mogu jednu rečenicu, mislim da je ozbiljan problem ono u kakvom se mi narativu trenutno nalazimo. Mi se trenutno nalazimo u narativu mržnje, sukoba, neprijateljstva, otvaramo ratne sekire, ponovo krećemo da pretimo jednim drugima. I to je u ogromnoj odgovornosti Prištine, ove vlasti koja je trenutno tamo sa Aljbinom Kurtijem i onih ljudi koji mu dopuštaju da se na taj način ponaša, jer on je ipak iznikao iz onoga što je Zapad projektovao kao politiku na ovom našem prostoru. Ako bi mi uspjeli da pređemo na polje ekonomije i saradnje, ovo što je Otvoreni Balkan ponudio kao koncept, da krenemo da razgovaramo o nekim stvarima koje će da unapređuju ljudima život, da im povećavaju standard, da im omogućavaju da lakše putuju, da lakše komuniciraju, da dolaze do posla, da bolje žive. Mislim da bi onda i tenzije ove političke se nekako stišale, spustile, da se ne insistira na priči o statusu, da se ne govori o tome da Srbija mora nešto da uradi, da prihvati i da je to uslov svih uslova, da bi mi mogli dalje da razgovaramo. Dakle, da krenemo da pričamo o nečemu što je zajednički imenitelj za sve, a to je ekonomija, a to je bolji život, a to je ono da čovjek oseti da normalnije i bolje živi, a onda iza toga da se krene eventualno u neko raspetljavanje ovoga što je čvor definitivno i da vidimo na kojim smo tu pozicijama, kakva rešenja
rešenja su moguća, ali u jednoj relaksiranoj situaciji, a ne u ovoj koja je trenutna, koja je zapaljiva i koja može da bukne, koja može da bukne svaku trenutku. I zbog toga je odgovornost ljudi koja su treća strana i koji tu treba da posreduju i koji su uzeli na sebe zadatak, jer su na kraju krajeva i doveli do svega ovoga do čega smo danas, da se u to ozbiljno uključe i da dovedu stanje u ovo, da možemo da kao ljudi sedimo i da razgovaramo, a ne da gledamo scene kada Albin Kurti dođe u Brisel, da tamo postavlja one svoje uslove, da vređa čak i te ljudi iz Evropske unije, da demonstrira neku bahatost iza koje više insistira, nemamo nikakvu mogućnost priče. Da mi priznamo Kosovo i Metohiju. I dogod to predlaže ko rešenje. I stano će biti da će se tenzije smiriti. Hvala vam mnogo što ste bili. Hvala tebi, izvinje, da uzem sam malo više.